Jede mi se ovakav žele. Napravite mi ga. Dobro. Odlično, mogu ja to. Kako se pravi žele? O, imam fantu. Skinut ću poklopac. Ja ne mogu da odvrnem. O, evo ga. Hajde. O, ne, neće. Znam, drži to, molim te. Tako je, još malo. Jo. Daj mi dok se sve nije prosulo. Hvala ti. Probat ću malo. Pazi da se ne zagrcneš, draga Ema. Kakva lepa fanta. Ali treba napraviti žele. Dodat ću med. Kakav miris. Moram ga obavezno probati. Njam, njam. Kako slatko. Poješću još malo. Sipaj u flašu. Jao, tačno, žele. Čekaj još malo. Ti baš voliš slatko, devojko? Tako je. Sad mogu sipati. Hajde. Još malo. Izlazi. Hajde, bre. Jao, nema više. Moram nešto smisliti. O, znam, sad ću doći. Gde ćeš? Da, to mi treba. Drage pčele, sad ću uzeti malo meda od vas. Jo, što ste tako besne? Zašto ste došli ovdje? Jo, ne dirajte me. Jedva sam pobegla. Ali sad imam pravi med. Imam ga baš mnogo i baš je ukusan. Ovako, još malo. Odlično, zatvorit ću poklopac. A sad treba obavezno dobro potresti. Super. A šta dalje? Sad ga treba staviti u frižider. Da, tako je bolje. Sad treba malo sačekati. Kotao je tu. Imam divnog pauka i lepe bubašvabe. Grančica pelina i magično pero. Neverovatna pilula za dobar ukus. I naravno, čarobni napitak. To će biti magično jelo. I naravno su potrebne pipke lignje. Sa njima će žele biti ukusniji. Sad ću sve to dobro promešati. Svaka mi čast. Dala sam sve od sebe. Ja ću uzeti Huba Bubu, moja omiljena žvaka. O da, izgleda predobro. Stavit ću žvaku u blender. Treba puno žvake. A sad to sve treba dobro promešati. Uzet ću najbolji med. Da, to mi treba. Tako je, odlično mi ide. Napravio sam žele od žvake, svaka mi čast. Sigurno će se dopasti Kate. O da, super. Sad ću sipati sve to u flašu. To je to. I na kraju ga treba ohladiti. Pogledajte, odmah se zaladilo. Moje jelo je najbolje. Odličan izgled i nezaboravan ukus. I naravno, mala šljokica. Da, to je predobro. Mislim da je već spremno. Wow, kakva velika flaša. Gledajte. Odakle da počnem? Hoću da probam ovaj plavi žele. Boja je prelepa. Da, to je baš ukusno. Ali, šta je to? Jo, pčela? Čudno, pa dobro. Moram probati drugo jelo. Ovo roza izgleda baš dobro. Ajoj, to je mnogo ukusno. Oduševljena sam. Mogu i balon da naduvam. Cool. I ostalo je da probam posljednji desert. Ne izgleda privlačno, ali ću ga svejedno probati. Nije loše. Ups. Jo, šta mi se dešava?
Ne, bolje da ga ne pijem. Ovo jelo je najbolje, da. Svaka mi čast. Ovaj put želim lizalicu, ovakvu lepu i slatku. Znam šta ću raditi. Uzet ću lutke. Tačnije, samo jedan deo. Otkinut ću im ruke i uzet ću posudu. Zagrejit ću šporet. I sipat ću što više šećera, onda vode i sve to ću promešati. Moja lizalica će biti najbolje boje, mislim crne. Odlično! Lizalica mora biti ne samo ukusna, već i lepa. Sipat ću ovu tečnost u čašu. I stavit ću ovu ruku. Treba malo sačekati. I... da, moja lizalica je spremna. Izgleda super. O, šta ja da smislim? O, kašika? Da, treba mi. To suću šećerom. I koristit ću brener. Sa njim će sve biti mnogo brže. Ups, izgleda da sam preterala malo. Treba probati. Juj, kako vruće. Moj jezik. Ohladi ga. Upravo si. A gde je frižider? Stavit ću u njega svoju lizalicu na neko vreme. O da, divno. Dodat ću šećeru ovaj crveni sirup. Divno, napravio sam odličnu bombonu. Savršena je. Ostalo je malo promešati. Sad je gotovo. Sad ovo treba razvaljati. Da, bellissimo. Ostalo je dodati belu boju. Spojit ću dva dela. I napravit ću prelepu lizalicu. Odlično, ja sam genijalni kuvar. Kako je moja lizalica? Pitam se da li je spremna? Jo! Ne mogu da odlepim. Juj, kako boli. Odneću to, Kate. Eto, završila sam. Gledajte kakvu lizalicu sam napravila. Oho, kakav veliki izbor. Šta je to? Jao, čak i miris neprijatan. A ukus je još gori. I ova lizalica je čudna, ali miriše dobro. Ukus nije loš. Sviđa mi se. Šta? Zašto je uzela ruku od moje lutke? To je strašno. A ovu lizalicu ću rado probati. Prelepa je. Njam, njam. Da, evo pobednika. Da. Nisam ni sumnjao. Još malo. Lubenica. Jede mi se lubenica. O, šta da radim sa njom? Kako da je razbijem? Možda ovako? Treba udarati sve snage. Hajde. Ne mogu. A ja ću koristiti ovu motornu testeru. Sad ću brzo iseći lubenicu. Jao, šta ti je? Sve leti u meni i stani. Sreda, pazi malo. Fuj, sva sam u tim korama. Sad čekajte još malo. Da, odlično je spalo. Moja lubenica će biti u obliku mozga. Kakvo čudno jelo. Moje će izgledati mnogo lepše. Prvo treba iseći pače. Ovo mi neće trebati. A sad ću uzeti blender i pretvoriti sav sadržaj u tečnost, osim kora. Sada treba prosuti sve suvišno. Dalje sipam u činiju malo želatina. I dodajem malo vode. Sad mešam. I naravno treba boja. I opet mešam. Imat ću 6 takvih činija i svi će biti različitih boja. Odvratno. Ne slažem se. Dakle, nastavljam. Prvo ću sipati crveni žele, zatim naranđasti, onda žuti. Pomešat ću sve boje duge. Napravit ću slojeve. I zatvorit ću sve to poklopcem od lubenice.
O da, divno. Eto ti, slomit ću te. Jao, boli me ruka. Jadna ja. Moram joj pomoći. O, ruke su spašene. Ja sam kao mače. Pa možda. Nemoj više udarati tu jadnu lubenicu. Vidi, op, i to je to. Tako lako, hvala ti. Nema na čemu. Dakle, uzet ću kašiku i pokušat ću da je zadržim i... Eto, ovo je moj recept. Prijatno. Od koje da počnem? Neka bude ova. Sad ću da je probam. Nije loše. Obična lubenica, sviđa mi se. Jao, je li to mozak? Plašim se da jedem to. U stvari, to je vrlo dobro, sviđa mi se. A šta je ovo? Zašto je zatvorena? Kako je otvoriti? Bolje da uzmem nož i sečem lubenicu da vidim šta je unutra. Wow, to je jako zanimljivo. To je prelepo. Prvi put vidim takvu lubenicu. I mnogo je ukusna. Zaslužuje pobedu. Šta si rekla? Dobro, ti si pobedila. To nije fair. Pitam se šta je tamo. Završila sam, jede mi se sendvič. Ovakav. Okej, kako kažeš. Važi, spremit ću sendvič. Potpuno sam spremna. I seći ću hleb ovako. Sada sir. Tako je. Imat ću vrlo ukusan sendvič. Dodat ću još i crvenu papriku. Neophodna je. Sad malo tabasco sosa da bi sendvič bio pikantan. Uf, kako ljuto. Tako i treba. Sipat ću još malo tabasco. Gore ću staviti hleb i sve to ukrasiti šunkom. Obavezno treba ispeći sendvič da bi bio crn. Zar to nije opasno? U redu, ja ću uzeti toster. Mislim da sa njim neće imati problema. Ovdje ide hleb i malo ukrasa. Super! Stavit ću žele bombone i mančmelu. Sendvič mora biti što slađi. Biće mnogo ukusan. Sad ću zatvoriti poklopac. Jao, nešto neće. Hajde, zatvaraj se. Tako je. Juj, kako vruće. Što je to danas? Wow! Vruće su, ali mnogo ukusni. Super, zadovoljna sam. Šta radite, devojke? Pogledajte bolje kako radi profesionalac. Malo sira sa šunkom. Odlično. I naravno, treba čips. Moram ga izmrviti. Sad ću umočiti sendvič u ove ukusne mrvice. Ne, to nije dobro. Treba mi još jaje. Tako će se mrvice bolje lepiti. Sad umačem sendvič u jaje. I onda ponovo u čips. Dodat ću malo ulja. I ispržit ću svoje jelo u fritezi. Biće jako ukusno. Gotovo, sve je spremno. O da, ponosan sam na sebe i svoje jelo. Prijatno. Biraj. Od kojeg da počnem? I seći ću prvo ovaj. Baš je lep. Jao, oduševljena sam. To je mnogo dobar sendvič. Ali šteta što je tako mali. Sad ovaj. Oho, ovaj sendvič je sladak sa bombonama. Cool. Sviđa mi se ovo jelo. A šta je ovo? Jao, to uopšte ne izaziva apetit. Jao, zašto je tako ljut? U pomoć!
Dajte mi vodu. Treba odmah pojesti nešto slatko. Da, ovaj sendvič je najbolji. To, ja sam ga napravila. Pošto su se svi skupili, hajde da počnemo. Prvi zadatak je sladoled. Super, to neće biti teško. Imam sve potrebne sastojke. Hajde da vidimo šta imam u rancu. Zanimljivo. Mislim da ću naći ovdje sve što mi treba. Da, to je baš ono što sam tražio. Betty, ovi kolači su super. Mogu li da uzmem? Hvala. Dakle, od ovih kolača će ispasti odličan ukras za moj sladoled. To je to. Sve spremno. Izmrvio sam ga. Sada najvažniji deo. Treba će mi čokoladno mleko i šlag. Treba promešati ove sastojke i umutiti sve. Kako je lepo što sam ja robot i imam blender u sebi. Dakle, moj sladoled je spreman. A sad će mi trebati ovaj uređaj za sladoled. Stavit ću sladoled u kornet. A zatim ću posuti sve izmrvljenim kolačima. Šta se dešava? Pa šta je to? Betty, vatra nije igračka za decu. Pazi, sad ću ti pomoći. Wow, robote! Hvala, ti si pravi čarobnjak. Baci kocku. Joj! Eto šta se dešava kad stavljaš prste u struju. Nema veze, sve je super. Wow, izgleda jako ukusno. I ne samo izgleda, ukus je super. Sada treba malo ohladiti to. Moj mali frižider će mi pomoći u tome. Da, to mi treba. Moja smeša je spremna. Sad je treba sipati u specijalni kalup. O, da. Imat ću pravi sladoled na štapiću. To je to. Ostalo je to sve ohladiti. Frižider mi neće trebati. Uzet ću sprej za smrzavanje. Tako će biti brže. Sladoled je spreman. Sad ga treba pokriti roze čokoladom. A znate, što bih koristila samo roze boju? A mogu dodati više boje? O, da, to izgleda prelepo. Da, to je zaista super, šefe. A ja ću ovom specijalnom kašikom napraviti kuglice i ukrasiti čokoladnim sirupom. To je to, a završila sam. Wow, koliko sladoleda i sve za mene. Prvo ću probati ove divne kuglice. O, tu je žvaka. Neverovatno. Svidalo mi se. A da vidimo kakav je ovaj veliki sladoled u kornetu. O, da. Obožavam čokoladu. To je mnogo ukusno. Wow, kakva lepota. Samo pogledajte to. Jedva čekam da probam. Ukus je ekstra. Ne mogu da se zaustavim. To je najlepši sladoled na svetu. Naravno da je pobedio. Čestitam. Čestitam, šefe. Izvini, šefe. Samo pogledajte kakvu igricu smo pripremili za vas. Igrajte, skupljajte krofne i pobeđujte. Instalirajte igricu Multidosort u Google ili Apple Store-u. A sada želim pomfrit. Da, to je baš lako. O ne, ja nemam to jelo u bazi. Stvarno ne znaš kako se pravi? Nema veze, pokazat ću ti. Prvo nam treba krompir. Treba ga očistiti. Da, uradila sam to uz pomoć specijalnog uređaja. A sada uzimamo oljušteni krompir. I uz pomoć drugog uređaja ću ga iseći na komade. A zatim stavljam krompiriće u fritezu.
to je to. Jesi zapamtio? Nešto mi nije dobro. Izgleda da mi se nešto slomilo. Slomilo. Podaci su sačuvani. Trebaju mi alati. Kako je čudan. Okej, sad je red. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. Hajde, šta je to? Zašto se ne sipa? Uspelo je. A sad mi treba krompir. Izgleda da sam ga trebala prvo očistiti. Nešto neće. Nema veze. Ispržit ću ga ovako. Ostali krompir također neću čistiti. Joj, prska me ulje. Dobro je. Šefe, jesi vidjela ovo? Moja mala fabrika za proizvodnju krompira je spremna. Prvo stavljam krompir ovdje. Krompir je očišćen, isečen i posolen. Ostalo ga je samo ispržiti. Pomfrit je spreman, može se jesti. Lepo ću servirati krompir i dodati kečap. Sipat ću što više. Da, divno. Naručit ću dostavu sosova. Je li to pravi voz? Wow, to je zaista super. Cool. Betty, izgleda da si zaboravila nešto. Jao, mamice, sve mi izgorelo. Pa kako to? Kako vruće. Ne mogu držati to rukama. Jao, zašto sam toliki baksuz? Nisam ispunila tako lak zadatak. Hvala. Sad ću sigurno izgubiti. To je voz sa sosovima? Ne mogu da verujem. A šta to tako smrdi? Užas! Neću da probam to. Opa! A ovo je već zanimljivo. Izgleda jako privlačno. Da, to je zaista ukusno. A sad je na redu voz. Wow, tu je toliko krompirića. Hoću da probam svaki sos. Da, to je divno. A robote, ti si najbolji. Robot je najbolji, to. A sad je vreme da popijem nešto. Hoću mlečni koktel. Zadatak je jasan. Robot počinje da radi. Prvo će mi trebati ovaj ananas. Sklanjam gornji deo ananasa da bih mogao staviti blender unutra i promešati sve. A sada treba dodati neki sirup. Imam veliki izbor, ne mogu da odlučim. Ipak ću uzeti čokoladni. Sipat ću malo sirupa u veliku čašu. A sad ću uz pomoć ovog uređaja ukrasiti čašu. Zatim ću dodati malo jestive boje. Šta je sa vama, ljudi? Kako ste čudna stvorenja. Dobro, sada uzimam ananas i sipam sve u čašu. Boje ispala super. Dakle, a meni treba blender. Sipat ću unutra čokoladne kuglice. A da bi bilo još ukusnije, dodat ću Oreo kolači, malo M&M's bombona i preliti sve svežim mlekom. Odlično! Uključujem na najjaču. O, da! Kako moćno! Držite se! Hvala, robote! Da vidimo šta je spalo. Mislim da nedostaje šlaga. Da, tako je. Sad je sigurno sve savršeno. Kakav miris, svaka mi čast. Jo, vi ste diletanti. Sad će vas šef naučiti da pravite koktel. Gledajte pažljivo. Treba nam gazirani sok i neka lepa čaša sa ledom.
To je to. Limunada se pretvorila u led. Dobijeni led stavljam u čašu. Tako je. A sada uzimam limunadu sa drugim ukusom. Sipam u čašu i također pretvaram u led. Gotovi led stavljam slojevima u čašu, ubacujem slamku i to je to. Prijatno, sestro! Wow, kako je sve lijepo! Počet ću od ovog plavog koktela. Wow, sviđa mi se, baš je lijep. Oho, gledajte, to je prava duga. Hoću da probam. Šta je to? A zašto se ne pije? Pa to nije koktel, to je led. A nisam to htjela. Okej, sad je red na najveći koktel. Oduševljena sam. Čak sam se isprljala malo. Pobedila je sestra? Da, pobedila sam. Znala sam da sam najbolja. Dakle, vreme je da sredim svoju kuću. Gledaj pažljivo. Treba malo magije. Eto, dočarala sam plastelin. Sad ću ga razvaljati i napraviti jedan veliki listić. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A sad ću seći pravougaonik i zalepiti ga na zid svoje kuće. O da, ispalo je divno. Napravit ću lepe šare. A sad mi treba četkica i sladoled. Baš je ukusan. Sladoled mogu pojesti jer mi treba samo štapić. A ja ću početi da farbam svoju kućicu. Eto, sladoled sam pojela, treba mi još jedan. Četkica mi ne treba, uzet ću sunđer. Da, on ostavlja baš lepi tragovi. Divno, gledajte, sada to liči na ciglu. I još jedan sladoled sam pojela. Sada mogu napraviti nešto od ovih štapića. Da, sad ću nešto smisliti. Odlomit ću kraj. A sad ću to sve zalepiti na kuću. Tako je, nastavit ću da radim. Odlično mi ide. I na krov ću staviti malo. Gotovo, baš mi se sviđa. A sada to sve treba ofarbati. U crnu boju, naravno. Obožavam ovu boju. I dodat ću malo crvene. Šta se dešava? Šta je to? Vanessa! Jesam li te pogodila? Izvini, slučajno sam. Ja sam već obojila svoju kuću u roze boju. A kao ukras ću koristiti marshmallow. Da, poređat ću ga ovako. Baš mi se sviđa. Lutko, ti mi pomažeš? Super, mi smo odličan tim, baci kocku. A sad ću s pomoć ovog vajka dodati srca na zid kućice. Super, pogledajte kako to slatko izgleda. Ja sam oduševljena sam i moja lutka isto. A šta da stavim na krov? Neka budu ova srca na krovu. Da, to je divno. Ups, izvini. Marš od moje kuće! I ja ću ukrasiti svoj krov. Ali ne srcama naravno, nego slepim miševima. O da, ali ni to ni sve. Okačit ću i jeziva krila. Sada moje kuće izgleda baš brutalno i mračno. A ja ću staviti beli okvir ekstra. I srce na kući. Gledajte, ono sija ekstra. A vidi moj krov. Da. S polja kućica izgleda ekstra. Buh! Nemoj da me plašiš. A vidi šta imam, Lutko. To je lepa, lepljiva traka. A mi ćemo napraviti takve pločice u tvojoj donjoj sobi. Vidi kako super ispada. A zidove ćemo ukrasiti roze mašnicama. Preslatko, jel da? A jednu mašnu ću staviti tebi. A baš ti dobro stoji. Čekajte, šta je to? Šta se dešava? Još malo. Tako je, još. Da vidimo šta je spalo. Komadići, da, to mi treba.
Stavit ću ih na pod. Odlično. Ostalo je sve ofarbati u sivu boju. Mnogo mi se sviđa ova nijansa. Ekstra. Ali ni to ni sve. Treba okačiti zavese i luster. Ekstra. Ja obožavam sveće, tako da ću dodati što više. Stolice ovde. Sat i kamin. O da, moja soba je mnogo dobra. Lutko sedi i uživaj. Ti si moja kraljica. Vidim da uživaš. Šta je bilo? Gledaj! Tu će biti sudopera. Pored šporet. A ovo mali frižider. Eto ga. Stavit ću još police. Slatkiše. I ukrase. O da. To je mnogo slatko. Moja kuhinja je skoro spremna. Jo, ali ja sam sasvim zaboravila na sto. Sad čekaj malo. O, tačno. Na zid mogu staviti travnjak i cveće, tako. I naravno sto i stolice. Eto, sada možeš da sedneš i da jedeš. Pa, jel ti se sviđa? Vidim da ti se sviđa. Uzmi tanjirić za svoj doručak. Prijetno, Barbiko. Eto, posluži se. Da, moja kuhinja je ispala odlična. Svaka mi čast. O da. Ne mogu da se nagledam na svoju sobu. Ona je odlična. O, kakav mekan tepih. Savršen za moju sljedeću sobu. A zid ću ukrasiti lepim zavesama. Dodat ću još roze krevet i rasvetu. Zatim lampu, noćni stočić i ormar za stvari. Vidi, jel ti se sviđa, Barbiko? Naravno da ti se sviđa. Mnogo lepo, sve divno. A lezi na krevet, odmori se. Tu možeš da spavaš i da radiš. Imaš prelep roza laptop. Sve kao što voliš. Ja sam srećna kad si ti srećna. Šta? Platica? Okej, šta radiš? I ova mi ne treba, i ova. Kakav miris. Kod mene na tepihu će biti prave latice ruža. Da, a cvećem ću ukrasiti zid. Crno-crveni krevet. Da, mnogo lijep. Zatim maneken. I ogledalo. Pa, kako ti se sviđa, moja draga? Ispalo je jako dobro, jel da? Ovo je nevjerovatno. Ipak moja spavača soba je mnogo bolja. Ona je mnogo slatka i nežna. Ostalo je srediti posljednju sobu. To će biti kupatilo. Stavit ću kadu u obliku cipele. A na zid ću okačiti leptire. Tako je. I treba dodati još puno slatkih detalja. Aha, i ne smijem zaboraviti na toaletni stočić. Wow, koliko imaš različitih flašica. Ti baš voliš da se kupaš, jel da? Uživaj, draga moja. Šta, leptiri? Odvratno, ja imam nešto bolje. To su slepi miševi. Stavit ću ih ovde. Zatim ću dodati sveće, slike i naravno sto. Da, crn kao moje srce. Ali ipak nešto nedostaje u trpezariji. Da, znam. To je krv. Da, obožavam krvavu boju. I ukus je super. Sipat ću krv u čašu. O da, a sada možeš da probaš. Jel ti se sviđa? Tačno posljednji dodir. I to je to. Vanessa, vidi. A vidiš šta ja imam? To je travnjak. Sad ću da sredim svoje dvorište. Stavit ću lepo drvo i to je to. Ovdje moja Barbika može da leži na svežem vazduhu i da uživa. Još ograda i to je to. Dvorište znači. I ja sam napravila svoje dvorište. O, kako dobar pas. A moja Barbika će imati još i auto, znaš? A roze, naravno. A mojoj ne treba auto. Wow! Moja kuća je divna. To je
Najbolja kuća na svetu. Jako sam zadovoljna. Šta to pričaš? Moja kuća je mnogo bolja. Ja sam zadovoljna. A i moja lutka isto. Iskreno, obe kuće su lepe. Da, slažem se. To je kulinarski izazov. Ja hoću vafle. Hajde, počnite. Odlična ideja, hajde, potrebno mi je testo. Dakle, otvaram ga. Tako je. I sipat ću sve u aparat za vafle. Odlično. Sada zatvaram i čekam da se ispeče. Ej, to je moje testo. I meni će trebati. I sedit ću aparat. Je li to testo? Super, treba mi, probat ću. Prelepo, sviđa mi se. Ne, Judy, zašto jedeš sirovo testo? Od njega će te boleti stomak. Bolje probaj sladoled. Šta to tako lepo miriše? Šef je već napravio puno vafli. Sjajno. Da, a sad mi treba presa i čokolada. Stavit ću čokoladu u presu, a zatim pritiskam. Odlično. Na vrhu će biti velika porcija čokoladnih špageta. Bellissimo. A zatim mi treba šećer u prahu. Savršeno. Sipat ću odozgo. I dodat ću, šta mislite šta? Da, šarene konfete. Gotovo. Svaka mi čast. Bako, a šta je kod vas? I ja sam već spremila vaflu. I spala je savršena. Dakle, sad ću uzeti mlin za meso. Treba okrećati ovu ručicu. Da ću samljeti sve što stavim unutra. Nevjerovatno. Dakle, stavljam malina u mlin za meso. A sada okrećem kao što sam vam pokazala. Pogledajte kako mi dobro ide. Pokrivam vaflom i to je to. A sad mi treba borovnica. Uradit ću sa njom sve isto. Okrećem. Mislim da je dovoljno. I opet stavljam vaflu preko. A šta sada? Dajte da razmislim. Tačno. Treba ukrasiti sve bobicama. Na vrh ću staviti jagode, maline i borovnicu. A preko ću staviti još malo borovnice. Imam odličnu jagodicu. Judy, želiš? Naravno. Prelepo, hvala bako. Kod šefa je sve spremno. I kod bake isto. Kod mene prazno. Treba to brzo popraviti. Taman imam sladoled. Stavit ću ga na tanjir. A zatim mi treba špric. Unutra ću staviti čokoladu. Divne. A sada stiskam. Da, ispale su čokoladne špagete. Preko ću staviti kornet i napraviti oči od bombona. Probaj, Vivian. Šta ste to napravili? Wow, koliko slatkiša. Hoću da probam ovo. Izgleda čudno. Pa to je samo kornet od sladoleda. Dobro, ukusno. A šta je ovo? Sladoled? Prelepo, ja volim sladoled. Idemo dalje. Wow, pa to je cela torta od vafli. Obožavam bobice. Prelepo. A sad ću probati same vafle. Kako lep fil. Oduševljena sam. A sada hoću da probam posljednje jelo. Wow, šta je to na vrhu? Probat ću. Pa to je čokolada. Čak neću ni da razmišljam. Šefe, pobedio si. Zaista, to je bilo lagano. A sad mi spremite jelo od krompira. Hajde, čekam. Za početak treba mi krompir. Moram ga očistiti. To je jednostavno. Eto, sad imam savršeno čist krompir. Odakle ovdje ova kora? Šefe, pa to si ti. Ups, izvini, bako. Izgleda da nije primjetila, to je dobro. Šefe, ali zapamtila sam to. Pa dobro. Krompir izgleda savršeno. Treba ga iseći. Odlično. Brzo sam završio to. A sad mi treba tiganj. Hoću da ispržim krompiriće. Da, moraju postati zlatni. Tako je.
Hvala, bako. Nema na čemu, šefe. A ja moram iseći rupu u krompiru. Ovako. A sada uzimam slaninu i stavljam je unutra krompira. O, pogledajte kako to lepo izgleda. Ali to još nije sve. Preko ću sipati sir. Divno. A sad to stavljam u rernu. Divno. Dakle, krompir mora da se ispeče, a sir da se istopi. Judy, a kako si ti? Kod mene sve u redu. Wow, šef ima baš dobro jelo. Novo kulinarsko remek delo. Sad uzimam sir i činiju. Stavljam sir u činiju. A sad ga zagrevam uz pomoć vatre. Treba istopiti sav sir. Wow, kako to moćno izgleda. A šta ja da uradim? Nisam smislila. O, ideja. Imam KFC. Tamo prave jako ukusan pomfrit. Ne moram ništa ni da spremam. Vivian voli pomfrit. Dakle, stavljam sve na tanjir i dodajem ketčap. Ispalo je super. Da. Bako, jel ti treba? Ne treba, hvala. A Vivian, probaj. Svaka vam čast, baš ste brzo završili. Dakle, da počnem. Želim da probam ovaj pomfrit. Šefe, što to radite? Donosam sir. Treba da se preli preko pomfrita. Biće jako ukusno. I bolje od bilo kog sosa. Eto, sada možeš da probaš. Zaista, super, hvala. Da vidimo. Topi se ustima. Preukusno. Šef je bio u pravu. Šta je ovo? Liči na pečeni krompir. Ajde da vidimo šta je unutra. Slanina. Sviđa mi se. Da, odlično jelo. Dakle, ostalo je poslednje jelo. Sad ćemo da vidimo kakav je ukus. Tu je čak i kečap. Probat ću. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Moja sestra Judy je pobedila. Čestitam. To, prva pobeda. Tako sam srećna. I poslednji zadatak. Spremite medeni žele. Čak znam šta treba da radim. Treba će mi džem. Ovo je sa jagodama, odlično. Otvorit ću. Neće. Judy, draga, pomozi. Pa ne, bako, ne mogu. Ali ko će mi pomoći? Ideja. Ako nalepim etiketu od Nutella na teglu, sigurno će uspeti. Judy, pomozi mi. Nutella, naravno. Eto, otvorila sam. Sad ću probati. Ali to nije Nutella. Bako, prevarila si me. Uzmi svoj džem. Uspela sam, hvala, draga. Pa dobro, nastavljam. Sipat ću džem u flašu. Odlučila sam da iskoristim sav džem koji imam. Divno. Tu je puno različitih ukusa. Dakle, sad otvaram frižider i stavljam flašu unutra. Eto. Med mi treba. Uzet ću ga. Da probam malo. Da, kako slatko. Dakle, sipat ću sve u flašu. A zatim dodati bombone Skittles. Koristit ću različite boje. Eto, dobio sam pravu slatku dugu. Divno. Opa, ova teglica meda će mi trebati. Šta? Nema više? Šef je sve potrošio. Šta da radim? Došla mi ideja. Uzimam kolu i idem do košnice. Da, našla sam je. Dakle, ubacit ću slaninu u nju. Polako. Da, tako je. A sada okrećem i sipam med u flašu. Sjajna ideja. Jel, izgleda da pčele nisu zadovoljne. Moram da bežim. Da, pobegla sam. O ne, pčele! Pazi! Koliko ih ima. Dobro je, otišle su. Vivian, brzo probaj. Jeste završili? Odlično. Dakle, počet ću od kole. Obožavam kolu. Wow, kako sjajno. Baš mi se sviđa. Čekajte. Eto, šta pčele?
vam dati? Dobro, uzmite. I kako da shvatim to? U redu. Probat ću ovaj žele od voća i bobica. Tu su čak komadiće voća. Cool. To je baš slatko i ukusno. Svidjelo mi se. A šta je ovdje? Wow! Ovo jelo je tako lijepo i šareno. I ukus je divan. Prezadovoljna sam. Dakle, ko će pobediti? Ne znam. Odlučila sam. Oba jela su pobedila. Da, moja prva pobjeda. Šefe, ovo je naša pobjeda. Šta je ovo? Novi izazov? Pogledajte koliko ima slatkiša ovdje. A zašta su, pitam se? Ne znamo. 1, 2, 3, 1. Evo, ovo je vaš prvi zadatak. Jasno mi je. Hajde da vidimo šta imam ovdje. Da, čokolada, to mi treba. Za početak ću uzeti nož i seckati čokoladu na komade. Tako je. Dobro, sad je treba istopiti. Sipat ću seckanu čokoladu u činiju. Tako je. I zagrejati je. Kao što vidite, proces ide veoma brzo. Eto, gotovo. Sada uzimam kalupe. Ovi silikonski su odlični. Uzimam tečnu čokoladu i sipam je u kalupe. Ne treba sipati puno. Sada treba da se čokolada lepo rasporedi po kalupima. A višak ću prosuti. To nam ne treba. Eto šta sam dobio. Jao, mogu ja tako, čak i bolje. I meni će trebati čokolada. Ali uzet ću malo više čokolade. I još više, da. Ovog bi trebalo da bude dovoljno. Sada treba da se sve istopi. A bit će puno ukusne tečne čokolade. A dok čekam, mogu se malo igrati. Obožavam košarku. Šta je to? Ne, moja lopta uništena. To je bila moja omiljena lopta. Ne plači, imam ideju. Da li si shvatila kakvu? Naravno, hvala, bako. Moja lopta se pocepala, ali nije uzalud. Iskoristit ću je. Samo je treba malo doraditi. Gotovo. Treba nam samo jedna polovina. Okrenut ću je na opačke. I sada imam odličan kalup za čokoladu. Sipat ću čokoladu ovdje, a zatim razmazati je po celoj površini. Tako je. A višak ću sipati u činiju. Odlično. Sada treba da se čokolada ohladi i stvrne. Wow! Samo pogledajte šta sam napravila. Prelepo. Sad ću sipati bombone unutra. Treba sipati što više. Da. Toliko će biti dovoljno. Sada pokrivam drugom polovinom i dobit ću ogromnu čokoladnu loptu. Pogledajte kako je lijepa. Bravo, unuko. Dakle, sad je moj red. Uzet ću štapić, jabuku i čašu čokolade. Šta mislite šta ću praviti? Tako je, jabuku u čokoladi. Odlično, sad ću valjati jabuku u nešto lijepo. Naprimjer u ovo. A drugu jabuku u marshmallow. Danas koristim sve. Eto, stavit ću jabuke na tanjir i to je to, lepota. U stvari, treba dodati još nekoliko sitnih detalja. Sad je sve spremno. Izgleda odlično, sviđa mi se. Nemojte se sramotiti. Sad ću vas naučiti kako se to radi. Ali treba malo pripreme. Odlično. Počinjem. Uzet ću pastu od pistaća, dodat ću pastu ovdje i pažljivo sve promešati. Da, tako je. A sad mi treba kajsija. Uradit ću sve isto. Zatim grožđe, borovnica, mirisne jagoda i na kraju banana. Nikako bez nje. A sad ću napuniti čokoladne kalupe koje su se upravo stegle. Da. Zatim ću sipati čokoladu preko.
I sad čekati da se stvrdne. Eto, sve je gotovo. Pogledajte kako je lepo ispalo. Ostalo je samo lepo da se posluži. Jeste vidjeli? Ja sam profesionalac. Prijatno. Wow, kakva lepota. Mali čokoladne autići. Hoće da se igram sa njima. O ne, desio se udes. Wow, kakvo lepo punjenje imaju. Treba brzo probati. Ovo je prelepo. Super, sviđa mi se. Kako velika čokoladna lopta. Sad ću da vidim šta je unutra. Wow, koliko puno bombona. Moram brzo probati. Jao, to je jednostavno fantastično. Wow. Ovdje su još neobične slatkiše. Cool. Probat ću. Kako neobičan ukus. Šta odabrati? Pobedili su autići. Ja sam rekao da sam profesionalac. Dakle, sada morate napraviti tortu. Da, super, to mogu. Odmah počinjem. Kako je to zabavno. O ne, šta se dešava? To ne valja. U stvari, ovaj krem je dobar za mene. Namazat ću ga na prvi sloj kore. A na drugi sloj ću namazati zeleni krem. Da, njega isto treba razmazati, tako je. Sad ću sve isto uraditi sa žutim kremom. Divno. Posle naranđasti. I to je to. Došlo je vreme da ukrasimo tortu. Dobro, dodat ću malo dekoracije, bit će veoma lepo. Tako je, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Ej, pogledaj ovamo. I meni je lepo ispalo. Pogledajte tamo, bako. Hej, ne, meni treba torta, bako. O ne, treba hitno sve popraviti. Eto tako. I još jedan sloj. Sada to liči na tortu. Samo je treba ukrasiti. Koristit ću krem za to. Dodat ću što više, ne treba štedeti. Eto. A sad ću sve lepo razmazati. Dodat ću malo cveća, bit će baš lepo. A tu će biti veliki srećni osmeh. O, divno. Bako, i ja sam napravila tortu, pogledaj. O, kakva lepota, pametnice moja. Neverovatno. Da, to se zove prava torta. Gledajte i učite. Kako je visoko. Ne mogu da verujem. Dobro, dosta, skloni se. Dobro, a vidjet ćemo ko će pobediti. Ja baš zaostajem od čega. Treba nešto da uradim. Moja torta mora biti viša. Smislila sam. Opa, tako brzo. Sad ćemo vidjeti ko će imati veću tortu. Aha, još malo. Sve se srušilo. Sad ću popraviti. I treba nekako fiksirati da ne padne. Da, znam. Ovako. Super. Svaka mi čast. Sviđa mi se. Prijatno, dragi. Kakva lepota. Ovo je super torta. Hitno je treba probati. Kakav ukus. To je pravi užitak. Dobro, idemo dalje. Sada ti lepotice. Jedva čekam da probam. Da. I ovo je veoma ukusno. Sviđa mi se. Dakle, posljednji takmičar. Ova torta izgleda mnogo dobro. I ukus je fantastičan. Znate, to će biti težak izbor. Dakle, pobeđuje naravno torta sa metlom. Ne mogu da verujem, ja sam pobedila.
Ostaje posljednji izazov i pravimo krofne. O, sve jasno, spremna sam da počnem. A za početak ću pripremiti testo i napraviti komade potrebnog oblika. Da, tako je. A prva krofna je spremna. Ona ide direktno u tiganj sa uljem. I ne zaboravljam da okrećem. Odlično. Gotovo. Kako vruće. A sad mi treba špric. Ne treba igle, plašim se. Ama ne boj se, to je za džem. A napunit ću špric džemom. I zatim sipati ga u krofnu, tako je. Gotovo. Ostaje da sipam šećer u prahu i može se jesti. Ja sam završila. Ups, izvini dragi. Pazite malo, bako. Dakle, gdje sam stao? A da, pravim žele. Dodat ću želatini i dobro promešati. Sada sve to ulivam u specijalne kalupe. Tako je. Divno. Malo ću sad čekati da se stegne i eto. Moje žele krofna je gotova. Uj, kako odvratno. Sva sam u testu, a zalepilo se za mene. O, ne volim testo. Smislila sam nešto bolje. To mi treba. O, divna, ukusna i što je najvažnije, gotova krofna. Probaj. Dakle, da vidimo. O, kako neobične krofne. Sad ću probati. O, pa to su žele krofne. Baš su zabavne. Nisu loše. A šta je tu? To su klasične krofne. Baš su dobre. O, a to je nešto zanimljivo. Kako velik komad. Pa šta je to? Ne mogu da zagrizem. Neću ni jesti. Dakle, pobedile su ove krofne. O, kako lepo iznenađenje. O, već ste tu? Super, čao. Hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Počet ćemo od torte. Hoću tortu u obliku mace. Odlična ideja. Odmah ću početi. Dakle, treba mi čokolada. 100 komada će biti dovoljno. O, kako super, hoću ja tako. Želim 100 čokoladica. I zašto ne radi? Da ja da probam. Nešto neće. Šefe, kako ste uradili to? To su godine iskustva. Sada uzimam nož, odseći ću višak. O, čokoladice, to mogu pojesti i ovo. Da vidimo šta mi je ispalo. O, savršena čokoladna mačka, sviđa mi se. Napravila sam 2 polovine. U tanjir ću sipati puno šlaga. A zatim ću izmrviti čokoladne kore. Posle treba sve promešati. Probat ću. Aha. O, da, to je savršeno. Ostalo je staviti fil u mačku i zatvoriti sve. Tako je. Ispalo odlično. Sviđa mi se. Hej, šta je to? Bako, šta je bilo? Izgleda da je to vaše. Da, jeste. Odlučila sam da napravim tort u obliku konca zapletenja. A mace vole da se igraju s tim. To mora biti slatko. A Jill, šta si smislila, jeli? Bako, imam mnogo dobru ideju. Treba iseći krug od kore. Tako je. Uspelo je. Od toga ću napraviti glavu i rep za moju macu. Preliću kore nutelom. Obožavam nutelu. A zatim treba sve ukrasiti. O, smislila sam. Dodat ću jestivih detalja. Moja torta sada zaista liči na macu. Gledajte kako slatko. O, sva ruka mi je u čokoladi. Treba obrisati. O, hvala, bako. Uvek mi pomažeš. Ja sam već završila sa svojom kuglicom. Ostalo je dodati macu. Ona će ležati na ovoj kuglici. Odlično. Šefe, kako vam se čini? Nije loše, ali moja torta će svakako biti bolja. Neka Bela da ocenu. O, jeste zaista spremili sveta torta za mene? Oduševljena sam. Dakle, početi? Znam. Hoću da probam ovu macu. Kako ukusno! A baš mi se svidalo. Sad je vreme za ovu slatku torticu. Izgleda baš privlačno.
O, i unutra je lepa. A kakav je ukus? O, divno. To je čak ukusnije od prethodne torte. Sviđa mi se. Ostalo je probati posljednju tortu. Mislim da je čokoladna. O, sad ću probati. O, ova maca je tako zabavna. Sviđa mi se. Dakle, ko je pobedio? Bako, ti si najbolja. O, kako lepo. Hvala, Bela. A sad mi napravite jelo u obliku šapa. To su mačije šape. Ideja je super, Bela. Ja čak znam šta treba raditi. Već imam šapu. Tako je mekana. To je antistres. Stavit ću ga na tanjir i to je to. Gledajte. Ne, Jill. Moraš spremiti za Belu nešto jestivo. To se sigurno ne sme jesti. Jel vidiš? Pa dobro, napravit ću nešto drugo. Imam još mnogo ideja, ali moram se malo opustiti. A šta da radim? Napravit ću jestivu šapu. Kalup imam. Jastučići moraju biti roze boje. Koristit ću roze sirup sa ukusom bubblegum. Tako je. A sad ću preliti sve mlekom. Šapa mora biti bela. Tako je. A sklonit ću mleko. Dakle, vreme da izvadim šapu. Uspela sam. Ispala mi je divna šapa. A kalup mi više ne treba. Hej! Jill, šta je to, kako si smela? O, kako dobar kalup. Treba će mi. Dakle, uzet ću belance. Zatim ću dodati šećer i umutiti sve to. Tako je, mora ispasti oblak. Super. Posle ću dodati nekoliko kaplica crvene jestive boje. Nema više, ali bilo mi je dovoljno. Zatim ću dodati želatin kod belanaca. O, da. Gotovo. Sad ću sipati sve u kalup u obliku šape. Odlično. Vreme da se vadi. Hajde da vidimo. O, da, kako slatko. Svaka mi čast. Samo što je kod mene bolje. Ja sam napravila testo, a to je isto mnogo mekano. Od testa ću napraviti šapu. Tako je. Odlično. Sada mogu staviti šapu u rernu da se ispeče. Eto. A sad imam vreme da ispletem nešto. O, već sam isplela šal. Mislim da je šapa spremna. Proverit ću. Da, savršeno. Vreme da se vadi. O, Jill, isplela sam šal za tebe, izvoli. Eto, bit će ti toplo. Izgledaš odlično. O, da, vreme da izvadim svoju šapu. Sad mi sigurno ništa ne smeta. Dakle, sipat ću unutra džem od borovnice. Odlično. Pomirisat ću. Baš lepo. Dakle, draga, možeš probati. Wow, koliko različitih šapa. Sigurno želim da probam ovu. Tako je mekana. Pitam se da li je ukusna. Super. Svidjelo mi se. A šta je ovde? O, to liči na pitu. Očigledno treba otkinuti paček i umočiti u džem. Sad ću probati. Prelepo. Baš mi se sviđa. Ostala je posljednja šapa. Ona je još mekanija. Pa to je marshmallow. Neverovatno. Hoću što pre da probam. Fantastično. Tako nežno i ukusno. Rešeno, pobedila je posljednja šapa. Čestitam. Pa naravno, nisam ni sumnjala. Najbolja sam. Sada želim žele u obliku mace. Nadam se da će to biti ukusno. Znam šta raditi. Treba će mi činija. Dakle, sipat ću mleko unutra. Da, zatim šećer. I dodat ću par kašika kakao praha. Biće čokoladno.
to je to. Zatim ću promešati sve to pažljivo. Odlično. Ostalo je samo sipati sve u kalup. Da, do krajeva. Odlično mi ide. Eto, sve sam sipala. Sada treba ohladiti to da se žele stvrdne. Treba mi frižider. Jao, zašto se ne zatvara? Hajde bre, zatvaraj se! Šta je za njom? Čudna je. Okej, imam drugi plan. Okrenut ću frižider i stavit ću kalup ovako. Uspelo je. Dakle, zatvaram i čekam. Šta je kod vas? Čekajte, to još nije sve. Imam još nutelu. Sipat ću je na tanjir. Zatim ću izvaditi macu i staviti je na nutelu. Odlično. Sad je sigurno sve spremno. Maca je ispala tako slatka. Bela će biti oduševljena. O, da. Šta je bilo? Šefe, nešto mi ne ide. Hoćeš mi pomoći? Kako odvratno. Ne mogu ništa s tim. U stvari dobro, bako. Uzmite moj žele. Ne mogu da gledam na vašu tugu. Hvala šefe, tako sam srećna. Dobro, a ja ću spremiti sebi još jednu macu. Čak i bolju. Opet će mi trebati mleko. Zatim šećer. I malo kakao praha. Bako, šta tu radite? Ne mogu da odolim. Maca je tako slatka. Kako je super ispalo. Hoću i ja takvu macu. Da, ja znam da sam genije. Napravila sam i još jednu macu za sebe. O, da, to je preslatko. Jill, šta radiš ovdje? I meni treba maca. Hoćeš mi dati? Što bih? Neću. Joj, kako odvratno. Dobro. Uzmi moju macu. A ja ću sebi napraviti drugu. Hvala. I ponovo pravim žele. Šećer. Mleko. I kakao prah. Valjda ste već zapamtili. Jao, gleda ovaj žele kao začarani. Dobro, nadam se da ću stići. Imam malo vremena. Dakle, sipat ću na tanjir belu čokoladu. Tako je. A preko ću staviti roze macu. Nadam se da mi više niko neće oduzeti macu. Daću je samo Beli. Bela, prijetno, draga. A mi smo završili. Pa to su slatke mace. Pogledajte kako se zabavno tresu. Gledala bih to non stop, ali jedva čekam da ih probam. To će sigurno biti jako ukusno. Počet ću od roze mace. Wow, to je ukusno. Divno. A sad ću probati čokoladnu macu. Dakle, prvo ovo. Uzet ću malo. Kako zanimljiv ukus. Sviđa mi se. I ostale posljednja maca. Jedva čekam da je probam. Baš me zanima kakav će biti ukus. Probat ću zajedno sa džemom. Wow, predobro. To je super. Jill, ti si pobedila. Da, to je moja prva pobjeda. Tako sam srećna. Molim.